Ja ne želim svoju državu da poredim sa nekom drugom državom, jer moja država je kakva jeste i bit će kakva treba da bude, kakva mi budemo napravili, a ne da se mi ugledamo na neku tamo Ameriku ili na neku tamo Englesku. Treba bi da li u Salzburg ili u Berlin da idemo, da pominje si Berlin. Berlin je jako dobar, ali za Berlin ja nemam pare. Dakle, meni 7.000 evra, znaš, ako mislim, ajde sad dobijem tu stipendiju, uštekam od toga. Ako hoće mi da, ja gledam sa kevom koji bubreg da proda, brate. Interijer kada se radi prelepo izgleda, nameštaj i stvarno obožavam tim da se igram, tako reći. Kad uradiš nešto u drvetu, stvarno je... Predpremijerno vam predstavljamo inkubator generacije 91. A ko su ti mladi ljudi, ko su akteri ovog filma, njih 6, kakva su njihova razmišljanja na toj životnoj raskrsnici, koliko su uobičajeni ili se razlikuju od ostalih mladih ljudi. O svemu tome upravo u ovom filmu, kažem, inkubator, predpremijerno sada u jutarnjem programu Studija B, a premijerno sutra uveče, čućete i kada i gde. Autor filma je naš gost, evo sad u trenutku, Vasja Stanković, dobro je. Govorili smo o potpisima, ali Vasja Stanković jeste, to je Vasja Stanković. Dobro jutro i dobrodošli. Da, Đorđe Spasić ispred Kancelarije za mlade i na kraju da mu predstavljam, ali nema veze, Ana Danilović, zamjenica predsjednika opštine Stari grad. Dobro jutro, Ana, ili dobar dan i dobrodošli. I evo, dobro smo se ovde okupili upravo dobrim povodom, rekla bih, ali Vasja, nismo odgledali još uvek ceo ovaj film koji će sutra biti premijerno prikazan. Gledaoci će sad tokom našeg razgovora imati malo prilike da vide nešto više o tome, ali akteri filma njih 6, je li tako? Da. Predstavljaju celu jednu generaciju ili šta? Šalim se, naravno. Da, mi smo zapravo napravili neki poprični presek generacije 91. godišta. Mislim, to su ovako... To je profil generacije 91. Jeste, da, s tim što to sad, naravno, ne mogu da kažem da bi verovatno odgovaralo svakom pripadniku te generacije, ali mi smo gledali da napravimo onako što šaroliki izbor, tako da imamo tu mlade koji se bave muzikom, mladi koji se bave filologijom, mladi koji se bave prevodeljstvom i slično. I u principu hteli smo da se bavimo tim njihovim takozvanim periodom inkubacije, odnosno period po završetku srednje škole ili gimnazije, i sad bi oni trebali naravno da postanu ljudi, da nešto naprave od sebe, da te svoje profesije napokon krenu praktično da se isplaćuju, nadamo se. Tako da u principu hteli smo da vidimo kako se beogradska omladina danas nalazi. I to nekako bez uvijanja, sasvim objektivno, i nadam se da smo u tome uspeli. Vi ste predstavnik te generacije? Ja nisam, ja sam malo stariji. Malo stariji, dobro. Da, kompliment. Hvala, da. A jel tu možda ima malo, bez obzira što ste stariji, možda malo i autobiografskog, recimo? Naravno, apsolutno. Naročito što se tiče soundtracka, odnosno muzičke podloge, pošto su to bendovi sa kojima ja sviram, sa kojima ja radim među godinama, tako da su njihov izbor tema, moj izbor teme je vrlo specifičan i uklopio se uz celokupnu priču filma, tako da mislim da, definitivno. Pogotovo što sam još ja rođeni Beograđanin, pa sam hteo nekako i kroz fotografiju, dakle i muziku, kao što kažemo, da se malo posvetim svom gradu, tako da, definitivno. S tim što ja ipak mislim da su oni danas mnogo napredniji nego što smo mi bili sa 18 godina, to smo učili na kraju. Vrlo su kooperativni, lako je raditi sa njima. Prilično su zreli za svoje godine i mislim da niko od njih neće imati problema da se snađe. Da, Đorđe, neću pitati da je on predstavnik ove generacije, mada ništa mi više ne bi iznenadilo, s obzirom da imamo klince od 14-15 godina koji su svetski prvaci u raznim oblastima, tako da apsolutno više ne može da se proceni koliko ima godina. Đorđe, kako se Kancelarija za mlade uključila u celu ovu priču? Drugim rečima, pretpostavljam da ste podržali sve ovo. Pa to je u suštini, projekat Inkubator je autorsko delo Vasje Stankovića, međutim, on je moj dugogodišnji porodični prijatelj, mi smo zajedno razrađivali tu ideju. U suštini je Kancelarija za mlade realizovala taj projekat i mi smo zajedno radili od starta na ovom projektu i ono što je meni zanimljivo da kažem, da su mi taj casting, na primjer, odradili onako kako treba, on je trajao čak 3-4 meseca i baš zato smo uspeli... Casting je trajao 3-4 meseca, jel? Da, mi smo tražili... Koliko je bilo teško naći ljude koji... Jel da? Ali smo zato našli stvarno dobre klince koji su različiti. Sa Starog grada?
Pa koji su se školovali na Starom gradu i mi imamo čak, što smo saznali kasnije, imamo čak i 2 đaka generacije iz 2 srednje škole. Tako da je smo našli prilično dobre klince sa zanimljivim pričama. Oni se ne bave glumom, nemaju apsolutno veze sa tim glumačkim bodem. Na primjer, neko u zatvoru. Pa ja, na primjer, snimam ribu, neko luli, pa Opušteni su jednostavno pred kamerama, ali u principu da, to nije bi nikakav preduslov. Ja mogu da kažem samo ono što je za nas zanimljivo kao kancelariju za mlade, pošto se mi kao organizacija bavimo problemom mladih. Znači, mi smo se... Rešavanjem problema. Rešavanjem problema. Mi smo imali zadatak da te probleme identifikujemo i mi smo radili jedno istraživanje, jednu anketu. Međutim, ovakva jedna forma, znači, konkretnog rada kroz intervju sa tim ljudima još bolje nam daje odgovor na to pitanje. Gde mi konkretno saznamo, znači, koji su njihovi problemi, da li oni... Koje su dileme, šta je to što ih muči, imali odgovore na ta pitanja. Ana, koliko ovim mladim ljudima, ne mislim vas i uopšte priči oko filma, već generalno toj generaciji i tim mladim ljudima, u pronalaženju odgovore na ta pitanja i uopšte njihovim budućim karijerama pomaže danas država, konkretno u ovom slučaju lokalna samouprava? Naša lokalna samouprava, opština Stari grad, se trudi da pomože što više, da pomože svoje mlade građane, one koji žive, koji su rođeni na opštini Stari grad, ali ono što je za nas specifično da mnogo mladih dolaze na Stari grad, mnogo mladih idu u školu, čak i dolaze u osnovne škole, pa onda u srednje škole imamo 12 srednjih škola, baletsku jedinu u zemlji, jedinu matematičku gimnaziju u zemlji, 2 muzičke, znači to su sve visoko specijalizovane škole. Takođe imamo i učenički dom u Kralja Petra, tako da dosta mladih zaista tu figurira, prolazi, da ne kažem da su tu univerziteti, tu su i kafići, tu su i kulturne ustanove, tako da svako u jednom trenutku kogod je Beograđanin, osjeća se Beograđanin ili bilo šta radi. Zadesio se u određenom trenutku centru grada svojim. Jeste. Naravno da se mi trudimo da prvenstveno ljude koji tu odrastaju i kojima je to dom na neki način uključimo u društveni život, na neki način pokažemo im da taj društveni aktivizam ima smisla, znači da se njihovi predlozi slušaju i da oni svoje predloge mogu da daju nekome, ovog puta opštini, to jest Kancelariji za mlade, i da naši koordinatori na taj način njih predstavljaju u samom opštinskom veću. To možda zvuči malo, ali to je mnogo u odnosu na nešto da ne postoji ta veza, da ne postoji Kancelarija za mlade na svakoj opštini ili u gradskoj upravi. Iz tog razloga to je zaista jedini pravi način da uvučemo što više mladih u našu priču, da ih što više vežemo za nas, da pokažemo da je opština dostupna, da opština može da reši neke njihove probleme, od toga da jednokratno finansijski pomognemo u smislu odlaska na neke studije, na neko doškolavanje ili nešto slično za one koji su socijalno ugroženi ili za one koji su ekstra talentovani, pa zaista zavređuju nešto, ili do toga da ih uputimo u neke institucije koje mogu da im pomognu, a možda i da finansiramo i podržimo neki od ovakvih projekata kao što je Vasin prvi film, tako da eto na neki način... Ili da recimo finansirate put u neku od tih država gde bi oni nameravaju, znam nekoliko slučajeva za to. Mi imamo zaista veliki broj veoma interesantnih projekata u Kancelariji za mlade. Oni su interesantni, ne moraju biti skupi. Ovaj film konkretno nije bio skup, njegova realizacija je zaista bila vrlo izvodljiva. Ono čime možemo da se pohvalimo što je zanimljivo je upravo put u inostranstvo, da smo 30 mladih vodili u prestonicu kulture Evrope prošle godine u Essen i Rusku oblast u Nemačkoj. To smo više puta reklamirali i objavljivali. Zaista imamo dosta zanimljivih stvari. Počeš, evo sad smo upravo razgovarali o organizaciji jednog dobrotvornog turnira u malom fudbalu. Prošle godine to bio turnir srednjih škola, bile je svetsko prvenstvo. Sada ćemo možda imati neki drugi oblik, ali to su neke male stvari i način na koji mladi upoznaju svoje predstavnike u opštini, upoznaju nas, koji na neki način nemaju možda nekad prilike da nas vide, nas koji zaista radimo u toj opštini, radimo na njihovim predmetima, na njihovim slučajevima, radimo na kreiranju i omladinske politike između ostalog, tako da, eto, to je najbolja stvar, znači da pokažemo mladima da njihov aktivizam je prepoznat. Dobro, prepoznat aktivizam vas, jeste zadovoljni ovom saradnjom? Da, sada posle godinu dana stvarno mogu da se malo odmorim i da se zahvalim pre svega zaista Kancelariji. Dobro, a može li se živeti kod nas od dokumentarnog filma? Jako teško. Je li ovo prvenac? Bilo koje vrste filma, da.
definitivno. Otkud taj afinitet prema dokumentarnom, ta želja za... Pa zapravo ja sam dramaturg, uskoro treba da diplomiram u FDU, ali ovo je bilo nekako, dokumentarni film je kao forma jednostavniji, pre svega finansijski za ostvariti, tako da je to zapravo i bilo ne iz nekog pretrednog afiniteta, osim više koliko je finansijski tema. Osim onog realnog, da, koliko izvodljivo finansijski. Dobro, vi ste autor filma, autor scenarija i producent ujedno. Koproducent, da. Đorđem Spasićem, te dok da završim, samo sekund. Dobro, a muziku su radili potpuno neafirmisani bendovi? Da, ne u potpunosti neafirmisani, ali mislim dobro, ono koliko sam ja videla, da, dobro. Status što se tiče beogradskih ulica, da, ali inače pola muzike je baš namenski komponovano za film, pod kao delimično mojom dirigenskom paletom, to lepo zvuči uvek, a delimično da, to su bendovi koji već dugo pokušavaju da se probiju, pa sam i ja htio između ostalo malo da im pomognem u toj afirmaciji. Dobro, i mi smo tu da pomognemo u svakom slučaju ovakve dobre i pozitivne priče i dobre priče inače koje stižu iz Kancelarije za mlade, ali uopšte i iz opštine Stari grad, bez preterivanja, dakle kada govorimo o ovom delu i o ovoj umetnosti, jeste umetnost. Sutra je premijera, u koliko sati i gde? 20 časova, velika sala opštine Stari grad, to je Makedonska 42. Ko bi mogao da dođe, neka dođe, to je bilo baš lepo. Jeste, da vide po mnogo čemu, rekla bih, jedinstveni film. Ulazi slobodan, sala ima 350 mesta, tako da zaista svi mogu da dođu. Biće dosta, pretpostavljam, roditelja i porodica mladih koji ne učestvuju u našem filmu, ali zaista pozvali smo mnoge relevantne, što se kaže, stakeholdere, znači i političare i direktore velikih kulturnih centara i kulturnih institucija, tako da i njih očekujemo da vide šta sve može da se uradi sa malo novca, puno entuzijazma naših mladih. Tako je, puno entuzijazma, dođete vidjeti i komšije iz svog kraja, ali dođete da dobijete odgovore na mnogo pitanja, naročito mladi. Hvala vam mnogo na današnjem gostovanju.